Minut za svetu Božju reč, priče Solomonove, poglavlje 20. Idemo od 5. do 8. stiha. Savet je u srcu čovečem duboka voda, ali čovjek razuman crpe ga. Dakle, savet. Tu savet je kao duboka voda, ali čovjek razuman crpe to. On to koristi. Najviše ljudi hvali se svojom dobrotom, ali ko će naći čovjeka istinitog? Svi kažu, ja sam dobar čovjek. Majke mi, veruj mi, ja sam dobar čovjek. Pravednik jednako hodi u bezazlenosti svojoj, blago sinovima njegovijem posle njega. I onda 8. stih, car, sedeći na prestolu sudskom, rasipa očima svojim svako zlo, to jest ispituje očima svojim svako zlo. I ajde da vidimo šta je ovdje Solomon kazao. Savest je u srcu čovečem, to jest savet je u srcu čovečem, ili savest može i tako da se kaže, duboka voda. Znači nešto što je duboko, što postoji u svakom čoveku, ali čovek razuman crpe ga, tu duboku vodu, taj savet koji dolazi, koji čovek prima od Boga i kroz savest, on crpe iz te vode i živi. Mudro, dakle, mudro se ponaša u ovome svetu. Najviše ljudi hvali se svojom dobrotom, ali ko će naći čovjeka istinita? I danas je jako popularno da se ljudi hvale sobom. Ja ovo, ja ono, mene, moje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, kada slušate ljude, te lične zamenice ja, mene, moje, se neprekidno upotrebuje. Ima neko, ne može izgovori rečenicu da 10 puta ne izgovori tu ličnu zamenicu ja ovo, ja ono. I to jeste da je najveći broj ljudi tako živi. Najviše ljudi hvali se svojom dobrotom, ali ko će naći istinitog čoveka? Čovek koji stoji na istini, koji se ne hvali sobom, koji se hvali Bogom i koji sebe ne ističe ni u kom trenutku u prvom planu. Pravednik jednako hodi u bezazlenosti svojoj, blago sinovima njegovim posle njega. Dakle, onaj koji je pravedan, on hodi u toj bezazlenosti, njegova deca nasleđuju jedno veliko bogatstvo i zaista je za njih to veliko blago. Međutim, kada čitamo starozavetni tekst, vidjet ćemo, recimo, David je bio po Božjem srcu, Solomon je bio pa je malo otpao, onda dolazi Jeroboam, i onda kad gledamo te careve, iako je jedan car bio dobar, njegov sin, naslednik, je totalno kontra od toga, tako da je dobro, on ima dobru osnovu da ide napred, ako je otac živeo bogougodnim životom i po savesti, ali ne mora da znači da će sin nastaviti istim putem. I onda to kaže, car sedeći na prestolu sudskom, ispituje očima svojim svako zlo. U ono vreme kad je Solomon živeo, car je bio sudija koji je sudio, naravno i knezovi su sudili manje stvari, ali te velike rasprave su carevi presuđivali i on svojim očima procenjuje šta je dobro, a šta zlo. Ako je car dobar, ako je podmićen i podkupljen, onda tu od toga posla nema ništa. I to znamo iz svih tih monarhija koje su se ređale tokom istorije, da je malo bilo dobrih careva, da je mnogo više bilo careva bitangi, ali tako je kako je, ali on svojim očima ispituje šta je dobro, a šta zlo, i naravno on donosi presude. I neka me nas Bog blagoslovio da iz ovih mudrih saveta koje daje Solomon izvučemo najveće dobro za sebe i da se uvijek držimo na poziciju pozitivnog i dobrog, a ne na poziciju zlog. Lep pozdrav svima.